U 20. kolu šampionata Jelen Super lige Srbije fudbaleri Jagodine odmeriće snage sa subotičkim Spartakom. Susreti Jagodine i Spartaka do sad su imali promenljive ishode. Imali smo ubedljive i pobede i poraze. Ovoga puta imperativ su 3 boda. Izjavio je na preskonferenciji pomoćni trener Jagodinskog superligaša Vladan Petrović. Mogu da kažem da smo ove nedelje podigli i kontinuitet rada i neke stvari koje smo primetili u prethodnom periodu, prvenstveno što se tiče realizacije. Sproveli smo ovih dana, bazirali smo treninge na ispravljanju tih situacija i sve u cilju da tim proradi, da postigne golove, jer u 4 kola dali smo samo 2 gola i to je ono što je najveća boljka u dosadašnjem delu prvenstva. Ja bih rekao da nemamo krizu igre, već neki rezultat i realizaciju. Sigurno su nam očekivanja usmerena ka pobedi. U tom pravcu smo i pripremali ekipu. Mogu da kažem da je atmosfera jako dobra. Igrački kadar je zdrav, svi imamo na raspolaganju sve igrače i sa tim ciljem idemo u Suboticu. Znamo da je ekipa Spartaka jedna jako, jako ozbiljna ekipa. Teren nam i odgovara i ne odgovara i beležili smo i dobre rezultate i loše rezultate, ali kažem da i lično mislim da će ovo biti jedna prekretnica za dalji nastavak šampionata. Spartak je odlična ekipa, ali smatram da smo mi favorit. Istakao je standardni prvotimac Jagodine Nikola Jakimovski. Ja respektujem ekipu i svi mi respektujemo ekipu Spartaka, ali po meni sve osim 3 boda je neuspeh tamo. Tako da idemo na pobedu i ja verujem u to i znam da možemo to da uradimo, zato ovo i kažem. Utakmica 20. kola Jelen Super lige Srbije Spartak Jagodine igra se u subotu sa početkom u 14 časova i 30 minuta.